Hoćeš i da uđeš u zadrugu da ti sredim? Kume, Pa pobedi neću, moju manj me polupajdu. zadruge, jade i bi. Ajde, hoćeš i da ti uve... Hoćeš da uđeš života ti moga? Ma kako to bježi? Pa da, možeš da izdržiš ti 6 meseci. Koliko? 6 meseci. Pa gdje bi izdržao, ljudino, bolan? Jesi ti normalan 6 meseci u zatvorenom bit, pa to poludije. A jebote, a ona gdje bi izdržao 6 meseci, da mi janje kurje svaki dan ne mogu izdržati. Gdje bi te ostavio, jebijem ti. Da on to isto bez nogu da idem ta. Čekaj, brate, ne bi mogao da izdržiš, a, brate? Gdje bi mogao izdržati sad? Ne bi mogao, kaže, da janje koljem svaki dan. Joj. Tamo jesi neke lešine, sve boga. Jes koga si izdržao? Kume! Kume, mašino moja! A izdržao sam 10 meseci 2 puta po 10 meseci. Joj, bolesti moja, majko. Joj, ordin ti treba dati. Ne zavisi. A brate, još pritom sam imao tu, ozbiljnu jednu nervnu bolesticu. Hoću kuma, ne može kuma niko, bolo me. Brate, reci mi šta da napišem ovome što mi je napisao Duvaj ga Janjuše. Pa to ide na blok listu, čao. Da li da ga napušim, Joka? Ma sam blokiraj, vješ. Misliš da ne ulazim u neki konflikt? Ma kakako, ne svađat se, bolam sam ti to. Ljudi, hvala svima. Jao, oko moje, Vesna, moja zlatka, moja dobra. Vesna te pozdravila puno sad, brate. Znači, 10 meseci bio tamo. Hoćeš li da ti sredim da uđeš tamo, brate, molim te. Ne bi ušao, nema te šanse. A brate, koliko para, reci mi, za koliko bi para ušao, reci mi? Ni za te nema ti para, či... Koliko bi ušlo 10 meseci ili 6 da bude, tam ti nema para, znači, da bi mogao dati. Ozbiljno. Pa bolje bo da zaradim dnevno 20 maraka, nek tam 120. A dobio bi ti tamo dnevno više, brate? Ne treba mi, hvala ti, kako to? Hoćeš li da ti sredim 3000 da imaš nedeljni honorar? Ne treba, hvala ti, kako? Jebote, pare, pa nije sve u parama ljudi na bolje. Pa nije, nego, ono, nije, znam da nije. Kako ali to tebe je? Bi narod, brate, naš da bi bio ti u vrhu. Pa prvo bi morao se tući jedno 7 dana, tam su ni budala bolje. Kume, pa znam sve. Znači, da, kako, to ne možno nema Boga. Dobro, ajde vidjet ćemo nešto, Savo, da dođem do Milića. Sad bi trebalo za Božić dolje da dođem, malo pa ću ti se javiti. Javi se kad dođeš, a kakav tam zadruga ni slučajno da me pomenuo tam, da me neko zvao džaba svađarski, udima gori. Pa ja ću dati tvoj broj, ako hoćeš da te, pa vidi, popričaj malo s njima. Ma ne znam šta pričati, ba čiča. Pusti mi ti budala, ba tamo. Pa dobro, i može tamo da se nađe neko normalan. Ma, onda što normalan, ne bi pa i to što kažeš, i to što kažeš. Imao bonđe ovdje hoćeš, ja ću... da zaradim. Znam, brate, ali ja ću dati tvoj broj, pa nek te oni kontaktiraju, znaš.